Jel možeš, daj mu da jede, da pije, daj mu nešto, daj mu da jede i da pije. Ode, daj, odiš u bazen, uđeš nešto. Evo da kažem za sebe, jako zadovoljan, vidi se, ova emisija kod vas, izvinjam se drugim gledalcima što sam malo uzdikala, nadam se da će mi oprostiti, pošto su videli koliki je to teret. Evo da kažem da sam moj rekord prevazišao za 10 kg. I sada ste me vi natjerali, a i gledalci i publika sa malih ekrana, da podignem, da probam i 280. Bravo! Yeah! Naravno da se zahvalim samo mom drugu Petru Milenkoviću koji je obezbedio ovu klupu i ove tegove da ja sve ovako kvalitetno odradim. Teretana Živka Davidovića 64, znači svi koji hoće da se bave powerliftingom, mogu doći kod njega, su uslovi odlični. Žiki, izvolite, ste čoveku. Bravo. Bravo, Rade. Podigo 280 i želja mi je da bez opreme podinem 300 kg. Nemoj danas, molim te! Neću, i evo, ovom prilikom da kažem da će sigurno Srbija očekivati od mene medalju, neću se potruditi da to bude zlatno na evropskom. Hvala.